Tako je ovo? Zajedno. Čistiti, jel? Čistiti. Ja sam došla da vodim penjine. Nije da mi da mi ruku nije da bože. Uče, daj mi
napravio je stvarno mnogo. Dobro poznavajući ovako umetnost i uopšte kroz tu istoriju umetnosti, angažovanjem čoveka i njegov ovako rad stvaralački, on je za 3 godine napravio izuzetno mnogo slika, od kojih je ovde jedan deo večeras nama donat da malo, kako da kažemo, napravila praznik za naše oči. Drago mi što došli ovako velikom broju, što je ovdje Dana mladog sveta i to će da bude podstrek da još više i oni rade, a i mi da im omogućavamo da nešto zajednički tu napravimo, organizujemo prostor i damo publicitet. Za prošle godine Goran proglašen za najbolje slikara amatera Kosova i Metohije, a on duše postaje već i pravi profesionalac. Ruku na srce, ono što je on uradio za ove 3 godine, stvarno je izuzetno mesovnost. On sad tu malo bira teme, još on stavlja sebe da napravi ovako, kako kažemo, i velike kompozicije, i velike teme, velike slike, ali je na pravom putu stvarno da napravi izuzetno obzirom da je savladao slikarsku tehniku. I ja mu lično čestitam, dugo se znao, malo sam mu predavao, a to je tada bilo sasvim malo dana. I evo došli smo do ovde da slikar iz istoka ima šta nama da pokaže. Žao mi je što sinoć nisam bio tu da eto samo podelim radost, kažem da je bilo mnogo lepo i da se bilo u velikom broju, što je eto opet naš čovjek koji ovde, Donjan Španjević, imao gore slike, pa i posle i njih možemo pogledati. Dogovorili smo se da Igor Đurić kaže prigodno slovo večeras o ovoj izložbi i da ovu izložbu otvori. Izvolite. Imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da kažem neku reč povodom prve samostalne izložbe slika mog druga i sapatnika Gorana Krišić-Kišin. Kada sam hteo da razmislim šta da napišem, pa da kažem, setio sam se najlakšeg puta za to. Uzeo sam par kataloga istorije umetnosti i rečio da iz toga izvučem nekoliko rečenica iz opšte frazeologije likovnih kritičara, sve to spojim i pročitam kao uvodno slovo. Hteo sam, ali nisam. Nisam iz razloga što bi to ovo uvodno slovo svelo na nivo osrednjosti i svakodnevnice, a tim nivoom se ne može govoriti o ovim originalima koji vidimo oko sebe. Takođe nisam to učinio iz razloga što fraze likovnih kritičara tako malo znače pravim slikarima koji znaju šta rade i pucaju od talenta kao što je to slučaj sa Goranom. Na kraju krajeva i sam je u svojim tekstovima u pozorištu rekao: treba se setiti da su kritičari većinom ljudi koji nisu imali mnogo sreće i koji su na rubu očajanja pronašli neko mirno mesto čuvara groblja. Tako je propao moj pokušaj da sebe olakšam posao i nije mi žao zbog toga. Jer u Goranove slike su toliko lepe da šta god vam ja rekao, one će na vas ostaviti isti utisak. Ali reći ću vam ipak da su mu linija i pokret savršeni, detalji nepojmljivo realistični, boje inteligentno očaravajuće, a talent istočko-izvorski obiman i nepresušan. Njegov realizam ili hiperrealizam, kako se to sada popularno kaže, govori nam da se radi o već zrelom slikaru ulja na platnu. Zašto to kažem, reći ćete možda i tendencijno. Zato što su slikarske ludorije 60-ih i 70-ih godina prošle, period neokupizma i pop arta već je zaboravljeno. Nalazimo se u nemilosrednim 90-im i ljudi od ukusa se vraćaju starim rednostima. Niko više neće da gleda i kupuje svakakve kvazi avangardne nazarije, već hoće da vidi i proceni pravog crtača i slikara. Ljudi žele da na slikama vide ono što gledaju svakodnevno oko sebe. Blaise Pascal u svojim mislima kaže: kakva je taština slikarstva koje pobuđuje divljenje sličnošću sa stvarima čijem se originalu ne divimo. Od umetnika slikara se traži da čvrsto stoji na zemlji, a tek kad dokaže svoje umeće, tehniku i talent, onda može da eksperimentiše, ali i tada sa svojih groša. Goran čvrsto stoji na zemlji i svojim slikama dokazuje svoje umeće, tehniku i talent, crpeći snagu možda iz Ruždijevih satanskih stihova i dece ponoći kojima je trenutno zaokupljen znak. Shvatajući poučen Ruždijevim primjerom da prava umetnost, prave vrednosti i prave istine uvek pobeđuju zlo vreme i zle ljude. Ne daj, Gorane, da te bilo šta sputa u ovim teškim vremenima, da nam s vremena na vreme osvetliš i ulepšeš malo života svojim slikama. One su nam potrebne da se podsjećamo da sem gluposti i jada koja nas okruži ima i lepih stvari na ovom svetu. I nemoj da ti bude žao što uvodno slovo na tvojoj prvoj izložbi govori čovjek koji nije teoretsko-umetnički potkovan. Jer sve oko umetnosti je relativno, pa i Picasso jednom odgovorio novinarima na svojoj izložbi: pitate me u čemu je moja umetnost.
Ja to ne znam, a i da znam ne bih vam rekao. Hvala ti, Gorane, što nam slikaš istok i što sa svojim simbolizmom i svojom imaginacijom pokazuješ i dokazuješ da nismo duhovno prazni kao što izgleda. Ovo mi je Poslužite se nešto. Neće moći da mi pomoći. Oče, drži.